Pozdrav svima! Dobrodošli u novi serijal podcasta portala Balkan Green Energy News, razgovori o energetskoj tranziciji. Serijal realizujemo uz podršku Nemačke razvojne saradnje GIZ. Moje ime je Danko Kalkan, radim u revizorsko-konsultantskoj kući EY u sferi pružanja savjetodavnih usluga za održivost. Zeleno finansiranje igra ključnu ulogu u borbi protiv klimatskih promjena i uspostavljanju globalne održivosti. Međutim, suočavamo se sa značajnim izazovima. Jedan od najvećih problema je jaz između sredstava koje se danas plasiraju i stvarnih potreba za finansiranjem održivih projekata. Ovaj gap predstavlja ozbiljnu prepreku za postizanje globalnih ciljeva održivog razvoja. Kako popuniti taj gap? Koliko je naša zemlja spremna da finansira energetsku transformaciju i tranziciju i na mnoga povezana pitanja u ovoj epizodi ćemo pričati sa našom sagovornicom Svetlanom Cerović, direktorkom odeljenja za specijalizovano finansiranje Unicredit banci. Draga Svetlana, za početak zamolio bih te da se predstaviš. Danko, hvala. Prvo da kažem, drago mi je što sam ovdje i zahvaljujem se Balkan Green Energy Newsu na pozivu i prilici. Moje ime je Svetlana Cerović, trenutno radim na poziciji direktora za specijalizovano finansiranje u okviru Unicredit banke Srbija. Kad smo se spremili za ovu misiju i kad sam razmišljala šta je to što ću reći o karijeri, onda sam shvatila zapravo da sledeće godine punim 30 godina karijere. Pre, da kažem, 30 godina započela sam karijeru u kompaniji Deloitte. Mislim da je to ne bio dobar, nego zaista odličan izbor u tom momentu. Tada je Deloitte bio jedini od Big Five tada kompanija i radila sam na poslovima revizije i poslovima kasnije SAP konsultinga. Taj početak je jako važan, mislim, u, da kažem, životu svakog čoveka i da kažem, gde izabere da počne. Meni je bio jako važan jer će kasnije se ispostaviti da je u velikoj meri opredelio moje radne navike i profesionalnu etiku. Zaista sam imala prilike da sarađujem sa sjajnim ljudima i ajde, da kažem, taj neki period trajao nekih 7 godina, naučila da skromnost nije vrlina i naučila da se prilagođavam promenama i takođe da edukacija ne traje samo koliko traje fakultet, nego praktično celu karijeru. 2001. godine počinjem karijeru u finansijskom sektoru, vrlo kratko u Narodnoj banci tada Jugoslavije, a kasnije prelazim u komercijalno bankarstvo i praktično u instituciju, banku u kojoj danas radim. Polovinu karijere u bankarstvu provela sam na poslovima kreditnog rizika i vodila, da kažem, sektor za upravljanje kreditnim rizikom, a od 2012. godine sam u sektoru za poslovanje sa privredom i u principu sam od početka počela da se bavim poslovima u oblasti specijalizovanog finansiranja. Kada govorimo o obnovljivim izvorima energije, to jeste, da kažem, sada moja velika ljubav, a ta, da kažem, avantura je počela negde 2012. godine. Kad su i negde bili prvi projekti i prvi početci iz ugla finansijskog sektora, finansiranja tih, da kažem, prvih projekata. Majka sam dečaka ili mladića, da kažem, Andrije, koji je student 3. godine medicinskog fakulteta. Od skoro sam članica i Vice mreže i mogu da kažem da mi je zaista zadovoljstvo što jesam članica ove mreže, jer, da kažem, jako puno interesantnih stvari se događa. S druge strane, okruženi ste izuzetnim profesionalcima, izuzetnim ženama koji su zaista ostvarile se u karijeri. I da kažem, jedno od drugih učimo i evo od ove godine pokrenut je jedan mentorski program i evo to je nešto što je najnovije i meni zaista interesantno i na neki način dodatno osvežava moju karijeru. Kao što možemo da iščitamo na Balkan Green Energy Newsu, ti si ove godine izabrana za liderku održive energetike. Možeš da se osvrneš na taj izbor, šta to tebi znači lično, a šta je u profesionalnom smislu? Pa jeste, rekla bih možda samo na početku, to je, ja sam zaista bila impresionirana načinom na koji je odabir bio organizovan i načinom na koji su žene učesnice promovisane. Zaista jedan lep način, da kažem, gde smo imali priliku da upoznamo jedne drugu, znači pogotovo, da kažem, koleginice koje su ušle u uži izbor. I meni je negde to zaista ukazalo da ovo jeste na neki način dobra stvar, da kažem, moja prijava. I bila sam
utoliko i više i zaista na neki način, da kažem, možda i emotivna prilikom prijema nagrade, mislim, i vrlo radosna. Po meni ovo jeste potvrda uspeha i potvrda izuzetnih rezultata i nekog doprinosa u postupku energetske tranzicije. Kada pogledam i Unicredit banku u kojoj radim i moj tim, neki način to jeste potvrda rezultata banke i potvrda rezultata tima i negde potvrda i nama svima da jesmo na dobrom putu, ali i podstrek da u istom duhu, a možda i energičnije nastavimo u budućnosti. Hvala ti. Da nastavimo sa našom, da kažemo, ključnom temom, to jeste finansiranje zelene tranzicije. Isto na portalu ovih dana čitamo da je završen upravo klimatski summit, gde je jedna od odluka bila da se godišnje odvoji 300 milijardi dolara koje će razvijene zemlje da kanališu ka nerazvijenim i manje razvijenim za potrebe borbe protiv klimatskih promena. Sad me zanima kako to iz lokalnog aspekta izgleda. Da li u Srbiji ima dovoljno tog novca za borbu s klimatskim promenama i drugim ekološkim društvenim problemima ili nešto tu nedostaje? Pa rekli bih prvo da je jako važno da smo mi deo i kao zemlja potpisnica Pariskog sporazuma i negde Green Deala, da kažem da radimo na tome. Da s druge strane radimo na prilagođavanju regulatornog okvira, znači da kažem da se uskladi u skladu sa EU direktivama. To je, da kažem, prvi važan moment. Kada govorimo, da kažem, o COP29, znači nekako, da kažem, promiče jedna vrsta nezadovoljstva i razočarenja, jer su zemlje u razvoju ili nerazvijene zemlje očekivale mnogo veće iznose da bi se suočile sa izazovima klimatskih promena i otklonile štete koje su do sada učinjene. Ali ono što bih negde u kontekstu finansijera rekla, kada gledate infrastrukturne projekte i projekte koji u najvećoj meri doprinose otklanjaju posledica klimatskih promena ili s druge strane, da kažem, zelenoj tranziciji, pa većina tih sredstava ne oslanja se isključivo na lokalno dostupna sredstva. Evo jedan od dobrih primjera, da kažem, jeste, da kažem, trenutno finansiranje većih projekata u oblasti obnovljivih izvora energije ili s druge strane projekate koje i sama elektroprivreda pokreće. Znamo, da kažem, nisu jedine učesnice u finansiranju domaće banke ili banke koje posluju na domaćem tržištu. Vrlo često imate međunarodne finansijske institucije, ekspertno-kreditne agencije i samim tim nismo mi ograničeni na ta sredstva, da kažem, ili samo na ova sredstva. Ali kada govorimo o komercijalnim bankama, ono što je jako dobro, sve komercijalne banke i vidim sve više komercijalnih banaka želi da uzme učešća u zelenom finansiranju. Kada smo počinjali možda pre neki, kažem, 10 godina, uglavnom je izbor bio na 2 do 3 banke, pričamo jedna banka se uglavnom pozicionirala na manjim projektima, dok par banaka na većim projektima. Danas je broj banaka minimum 6 koje zaista žele da uzmu većeg učešća u zelenom finansiranju i konkretno u finansiranju, u projektnom finansiranju. Je li to realna potreba ili pokušaj, da kažemo, marketinški da se pozicioniraju? Da li realno Srbija ima potrebu za 6 banaka ili više koje će da finansiraju zelenu tranziciju ili to čak i malo? Pa evo, da kažem, skoro je bio podatak da je otprilike oko 1.200.000.000 eura potrebno da se isfinansira rezultat samo prethodne aukcije, znači koja se desila avgusta meseca 2023. godine. To su ozbiljni novci. Za investiranje u obnovljive izvore energije u Srbiji. Tako je. Pričamo o aukciji, znači, koja je održana avgusta meseca za dodelu CFD-a ili tržišne premije. Tu je, da kažemo, 400 projekata u oblasti vetroparkova ostvarilo pravo na tržišnu premiju i negde oko 25 megavata projekata solarnih elektrana. Znači, radi se o značajnim sredstvima i značajnim investicijama i u tom smislu mislim da, kažem, kada gledate iz ugla i kažem, ako govorimo o 6 banaka, pa jesu to značajna sredstva. Da li oni imaju i veće apetite? Verovatno da neke banke imaju veće apetite nego kada bismo pravilno rasporedili ovaj iznos, ali smatram da se podrži, znači, od strane domaćih banaka rezultat ovih aukcija, mislim da će biti dovoljno sredstava na domaćem tržištu. Ali kada pogledamo i neke druge projekte, vidimo da se dosta zagovara i otvara mogućnost novim zakonom o energetici i strateška partnerstva. Znači, tu se govori o
zaista velikom iznosu samo za jedan projekat, definitivno tu je jako važno i značajno učešće i inostranih finansijera, znači međunarodnih finansijskih institucija i ekspertno-kreditnih agencija. Jasno. Ti dugo godina već vodiš timove koji se bave projektnim finansiranjem, ispratila si praktično i sve izmene zakona o energetici. Može se osvrneš u poslednjih 10 godina kako je to iz tvog ugla izgledalo. Koliko je uopšte bankarski sektor u Srbiji po tebi pripremljen da podrži energetsku transformaciju i tranziciju? Šta je tu pozitivno? Šta vidiš kao nešto što možda još nedostaje? Pa da, bankarski sektor je sve više, znači rekla bih spreman da podrži zelenu tranziciju. Ajde kažemo, kad smo počinjali pre 10 godina, znači oslanjali smo se na feed-in tarifu, da kažem, to jeste bio dobar instrument koji je na neki način, baš u tom periodu kada je bilo manjka znanja, osigurao bankabilnost projekata. Ono što je jako važno jeste što je regulatorni okvir smatran, da kažem, karakterisan kao transparentan i kao stabilan. Jako je važno što smo, da kažem, što nije bilo izmena ili nekakve retroaktivnosti. To je ono što je izuzetno važno za privlačenje novih investicija, za zelenu tranziciju. Postoje neki kontinuitet i neki pravac kojim se išlo. Upravo to, znači imali smo, da kažem, kontinuitet, imali smo sigurnost i u tom smislu, da kažem, verujem da je i tadašnje ministarstvo i, da kažem, i uopšte svi uključeni stakeholderi, a bilo ih je puno, i da su zaista odradili dobar posao. I taj put, znači prvi put koji je bio dobar, da kažem, je utrao na neki način, ajde da kažem, neku stazu za buduće finansiranje. Mislim da se tržište malo oslobodilo, bio je jako dobar signal za buduće investicije. Imali smo dosta projekata koji, nažalost, nisu uspeli da ostvare pravo na feed-in tarifu i sad ono što jeste šteta jeste što su malo duže čekali da se pojavi nova prilika, znači da država izađe sa novim sistemom subvencija. Ali s druge strane opet se ispostavilo da jednom kada je država ili vlada i Ministarstvo energetike donela novi paket mera i novi paket subvencija kroz tržišnu premiju, pokazalo se takođe i da su investitori na neki način sigurni u sistem i s druge strane da je finansijski sektor spreman da podrži finansiranje projekata kroz tržišnu premiju. Mislim da je tada bilo dosta pozitivnih komentara, ne samo unutar Srbije, nego i u regionu. Mislim da je Srbija jedna od zemalja u regionu koja je prva krenula i možda je naša aukcija koja je održana bila jedna od najvećih aukcija tada u regionu, a i sama je pokazala da je privukla veliki broj investitora, pogotovo kada govorimo o vetroparkovima. Sama cena koja je postignuta takođe je na neki način dobar pokazatelj da je ovo dobar sistem, jer će se novi megavati projekata u oblasti obnovljivih izvora energije, da kažem, izgraditi o nižem trošku građana i o nižem trošku države. Imajući u vidu da je cena koja je postignuta na UCI, pa rekla bih, dosta iznad inicijalno ili maksimalno ponuđene cene. Tako da je to zaista bio jedan dobar signal i sam odaziv investitora je pokazao spremnost investitora da i dalje ulažu u projektu u oblasti obnovljivih izvora energije u Srbiji. I ono što je jako važno jeste da ne čekamo sada na drugu aukciju ponovo, da kažem, neki duži vremenski period. Jeste, bilo je malo, da kažem, perioda, ali ono što je dobro što je sledeća aukcija već najavljena za početak sledeće godine i ono što je jako važno da je bankarski sektor, koliko ja vidim i koliko imam informacija, spreman da podrži, ne samo kroz finansiranje, nego i sam postupak tendera, odnosno aukcije, kroz izdavanje garancije za učešće na tenderu i s druge strane kasnije garancije za status privilegovanog proizvođača električne energije. U tom smislu, da kažem, ja konkretno i moj tim, mi se zaista spremamo i verujem da je ovo prvi pravi korak, da kažem,
za naše tržište i izuzetno važan. Važno je što su tržišne premije raspoložive na period od 15 godina, jer vi projektno finansiranje ne možete, da kažem, da date ili da obezbedite na nešto kraći vremenski period. Feed-in tarifa je bila na 12 godina, a sada su, da kažem, CFD na 15 godina i to je nešto što je i investitorima i bankarskom sektoru važno. Alternativa bi potencijalno mogla biti korporativni PPA ili finansijski PPA, ali smo svesni da u ovom momentu je vrlo limitirana ponuda, pogotovo i kada govorimo o finansijskim PPA-ovima. Novi zakon o energetici, možda ćemo malo pričati i kasnije o tome, ali on jeste otvorio vrata korporativnim PPA-ovima, još uvek nemamo ni jedan korporativni PPA i u tom smislu je izuzetno važno da ova opcija sa aukcijama još uvek postoji, jer je ona na neki način ocenjena kao bankabilna i ona može klijentima obezbediti finansiranje na duži vremenski period. Jasno. Mi sada pričamo uglavnom o velikim projektima, ali kada pričamo o zelenom finansiranju, mislimo naravno i na sve ono što pozitivno utiče na životnu sredinu i omogućava održivost. Iz tog ugla me interesuje koji su tu još neki ključni izazovi, pored ovih regulatornih, a posebno u smislu transparentnosti banaka. Recimo ja sada kad pogledam neke izveštaje banaka, jako mi je teško da vidim udeo tog zelenog finansiranja u ukupnom finansiranju. Zašto su možda banke još uvek nedovoljno hrabre da izađu sa tom cifrom? Da li je tu problem neke taksonomije ili standardizacije ili jednostavno još uvek neko nedostatak dovoljne ekspertize da bi mogli da se pokažu? Šta je po tebi tu još izazov? Da. Pa banke su, ajde kažem, od skoro počele sa evidentiranjem portfolija koji možemo karakterisati kao zelen. Mi vrlo često u nekim našim javnim nastupima i nastupima na panelima i na konferencijama govorimo o našem učešću u oblasti zelenog finansiranja i vrlo često i ja i moji kolege volimo da kažemo da naše učešće i tržišno učešće s druge strane jeste zaista značajno i nekad i prevazilazi zeleno finansiranje naše ukupno tržišno učešće, ali to nije tvoje pitanje jeste vezano znači za regulatorno izveštavanje. Ja verujem da dok god ne postoji regulatorni zahtev koji je ujednačen, banke samostalno, da ne bi ostavile prostor za tumačenje, neće izlaziti sa ovakvim podacima. Ja mislim da je prvi važan korak, znači da se, pretpostavljam, znači regulator, naravno banka, izađe sa konkretnom regulativom i onog momenta kada bude postojala obaveza banaka da izveštavaju o ovoj temi, ujednačen pristup o kriterijumima izveštavanja koji bi verovatno bilo logično da budu usklađeni sa EU taksonomijom, da će tada početi i izveštavanje. Jasno, slažem se tu potpuno. Kod nas regulator i dalje je poprilično pasivan, čeka primere banaka koji su sa sedištom u Europskoj uniji, ali mislim da to nije dobar pristup. Vidimo da neki regulatorna tela u regionu već uveliko rade na prihvatanju regulative koje je propisala Evropska centralna banka. To je posebna tema. Možemo o tome pričamo na posebnom podcastu. Kao i svaka oblast, i ova oblast živi od inovacija, razvoja dalje. Sigurno da i u zelenom finansiranju postoje određeni modaliteti koji uključuju kako banka gleda na stvari, ali kako i privredi i kompanijama odgovaraju određeni modaliteti. Koji su neki od inovativnih modaliteta kooperacija, saradnje između finansijera, kompanija i drugih učesnika u ovoj utakmici koje si ti primetila da su dobri i da mogu da se primene na našem tržištu? Pa, da kažem, ajde, ako govorimo o nekim inovativnim rešenjima, nešto što bih ja definitivno istakla, a to je nešto što smo uradili ove godine, jeste ESCO model finansiranja. Nismo ga mi naravno... Možda nam približiš malo šta to tačno znači? Naravno. Da kažem, jedna kompanija zaista koja jeste lider u ovoj oblasti i čija je to specijalnost, nam se obratila sa idejom i zaista ono što bih ja rekla, to jeste vrlo važno da postoje inovativna rešenja, zato što ste vrlo često u situaciji da kompanije žele da implementiraju projekte u oblasti energetske efikasnosti, ali s druge strane nemaju dovoljno znanja ili kapaciteta i resursa da takve projekte implementiraju. I upravo tu mogu da se oslone na kompanije čija je to core delatnost i u suštini proizvod izgleda tako da kompanija čija je to core delatnost ili ESCO kompanija na sebe preuzima
osmišljavanje projekta, razvoj projekta, potom građevinski deo, instalaciju i upravljanje projektom. To može biti solarna elektrana i to je najčešći slučaj, pogotovo u industriji, da kažem, gde postoje fabrike koje imaju dosta velike površine krovova i te, da kažem, pozicije su idealne za instalaciju solarnih panela. Najčešće je to dobro da postoji ili s jedne strane su te kompanije motivisane željom za uštedama, a s druge strane i sa aspekta corporate governance gde žele da pokažu prosto svoj doprinos zelenoj tranziciji ili s druge strane da utiče na svoj carbon footprint i smanje emisiju. I tu dolazite do onda jedne win-win priče gde faktički kompanija jeste u situaciji da angažuje kompaniju koja ima znanja i iskustva u ovoj oblasti i s druge strane smanjuje rizik implementacije projekta. Za finansiranje se ne obraća kompanija koja troši električnu energiju, nego ESCO kompanija koja najčešće formira posebnu kompaniju za taj projekat u formi SPV-a. Jeste. I ona u taj projekat ili u tu kompaniju unosi svoj kapital, s druge strane aplicira za dug, a da kažem garant otplate tog kredita koji se nalazi na SPV-u jeste ugovor gde je praktično prozumer ili kompanija koja troši tu proizvedenu električnu energiju plaća kroz neku vrstu naknade. I to je, da kažem, jedan modalitet, o tome smo malo pričali i na prethodnoj konferenciji u Novom Sadu i mislim da je zaista interesantan, jer vrlo često ćete naći kompanije koje žele da se zaista fokusiraju na ono što najbolje znaju, na svoju core delatnost, a s druge strane ESCO kompanija ima ovog iskustva i, da kažem, može da doprinese da se i neki performans ili ti operativni rizici smanje. A to je upravo ono što i banci odgovara, da se svako bavi svojim domenom posla, znači da je upravljački rizik smanjen i mogućnost nekog problema u otplati kredita dosta manja. Upravo tako i ja bih rekla, da kažem, evo mi smo na pragu da završimo taj jedan od prvih, ajde da kažem, takvih projekata i nadamo se da će biti i više. Mislim da je to zaista dobar modalitet i mislim da jeste jedna vrsta inovativnog rešenja. Dotakli smo se već novog zakona o energetici, to svako ko želi može da detaljno pogleda na portalu Balkan Green Energy News za sumirane glavne karakteristike novog zakona i odluke. Interesuje me šta je ono što je tebi najviše privuklo pažnju s aspekta nekog ko radi u finansijskom sektoru i šta novi zakon omogućava bankama dalje za podršku energetskoj tranziciji kroz ovaj zakon. Pa da, mislim da je, što ti kažeš, iz uloge finansijera, zaista ja bih rekla možda najvažniji deo koji se tiče davanja mogućnosti, znači za uvođenje korporativnog PPA-a, istakla bih taj segment i nadam se, znači, da će prosto u narednom vremenskom periodu, jer evo, najavljene su aukcije otprilike ukupno 1300 megavata, mi ne znamo da li će i nakon toga biti novih aukcija i zaista je važno da proradi nekakav mehanizam gde imamo alternativu za strategiju otkupa električne energije za neki duži vremenski period. U tom smislu smatram da je to ključno za, da kažem, buduću prodaju u okviru projektnog finansiranja ili ugovaranja neke dugoročne strategije, a koje će obezbediti opet kontinuitet u finansiranju projekata u oblasti obnovljivih izvora energije. I opet može biti win-win, gde kompanija, da kažem, projektna ima osiguran kontinuitet novčanog toka i naravno bankabilnost projekta, a s druge strane kompanija koja kupuje zelenu energiju opet utiče pozitivno na svoj carbon footprint. To bih istakla kao možda, ajde iz ugla korporativnog finansiranja, možda najveću prednost. S druge strane, jedna od prednosti takođe jeste institut kupca proizvođača. Znači, da kažem, ajde, pre jedno 2 godine uveden je prozumer kupac proizvođač, a sada aktivni kupac sa novim zakonom o energetici. Sad, zašto je to važno? Da kažem, postoji određeni koncern da za projekte preko 150 kW ne bi trebalo nastaviti, da kažem, u formi kupca proizvođača. Ja mislim da aktivni kupac daje neka rešenja koje poboljšavaju status ovakvih projekata gde osim proizvodnje za sopstvenu potrebu proizvođači imaju mogućnost i da prodaju električnu energiju na tržištu, a s druge strane i da se udružuju u implementaciji ovakvih projekata.
eto, iz mog ugla, ajde kažem, bankara, mislim možda su to, ajde, dve najveće prednosti i potencijali za naš biznis, ali de facto mislim da jeste važno usaglašavanje zakonskog okvira sa EU standardima, ali je mnogo važno kada se donese jedan zakon, njegova implementacija. Mi smo vrlo često videli, znači, da se zakoni donesu, znači da oni jesu i u tom momentu predstavljaju jednu vrstu avangarde, ali bez adekvatnih uredbi, bez dovoljno kapaciteta u institucijama, mi ne možemo da osiguramo brzu implementaciju projekata. U tom smislu je zaista važno da sa kapacitetima institucija se prate i ove inicijative i sa dodatnim uredbama koje treba da regulišu ove oblasti. Znači, po tebi pravac regulisanja energetike ide u dobrom smislu po banku. S jedne strane omogućava vama sigurniju kontrolu na cash flow, s druge strane omogućava kompanijama da se dekarbonizuju, što je opet vama važno da u vašem portfoliju kredita imate što manje karbonski intenzivne kredite i da imate taj indirektni footprint, kako si ti rekla. Tako je, znači banka praktično želi da pomogne i da zaista bude aktivan učesnik u svim inicijativama, bilo da one dolaze od projektnih kompanija, bilo da dolaze od industrije koja ima, mislim, jasnu motivaciju da utiče na smanjenje emisija. Da li zbog CBAM-a, da li zbog svog corporate governance-a i odgovornog poslovanja. U tom smislu, znači, mi sa svojim rešenjima i proizvodima nastojimo da pratimo potrebe privrede i da ih prilagođavamo za sve situacije. Sad, naravno, da kažemo, tu se sagledava, pogotovo iz ugla projektnog finansiranja, to ono što može da kreira gap nakon što se, ajde kažem, država eventualno odustane i od tržišnih premija, tu ne znamo. Znamo da postoji strategija da otprilike za nekih 1300 megavata u narednih 3 do 4 godine se održa aukcije, ali je zato važno da proradi i nov mehanizam. Jasno. Dotakli smo se kupca proizvođača, odnosno prozumera. Kako je banka prihvatila taj koncept? Šta je to omogućilo? Je li vam je omogućilo nova finansiranja? Srbija jeste sad već poznata po velikom broju prozumera. Da li su banke iskoristile tu priliku da podrže posebno i stanovništvo, ili industriju u tom kontekstu mogućnosti da neko sada bude proizvođač, kupac energije? Proizvođač. Pa ja mislim da jesu, sad neke opet više, neke manje. Ja mislim da se određene banke možda u finansiranju manjih projekata, da kažem, bolje pozicioniraju ili bolje snalaze, ali ono, da kažem, ispred svoje banke mogu da kažem da smo mi zaista rano prepoznali ovo kao mogućnost i krenuli da radimo sa analizama uredbi i prilagođavanju proizvoda, da on bude adekvatan za privredu, ajde više iz ugla privrede, bolje da govorim, jer to jeste bio moj fokus. Takođe smo bili u to vreme obezbedili liniju koja je u okviru, da kažem, svojih pogodnosti imala i grant, što je takođe važno, pogotovo SME klijentima ili manjim preduzećima. I u tom smislu je, da kažem, moje očekivanje bilo da će ovaj proizvod i naše, da kažem, učešće u njegovom finansiranju zaživeti, pogotovo što danas, nakon 3 godine, ja mislim da imamo negde oko 4000 prozumera, od čega oko 1000 kompanija. I meni je zaista jako drago, jer kada saberemo, da kažem, sve te megavate, dolazimo negde do broja od oko 80 megavata, kojim su prozumeri doprineli zelenoj energiji. Mislim da je ovo odlično, iako i dan danas je valjda Srbija među zemljama po najmanjem broju instalisanih kapaciteta solarnih elektrana. Ali s druge strane, kada se osvrnemo na period od pre, ajde kažem, 12 godina, kada je bila doneta uredba za podsticaj kroz feed-in tarifu, tada smo nekako opredelili samo 10 megavata. Tako je kada poredimo, da kažem, ovih 80 megavata kojima su doprineli prozumeri, smatram da je ovo zaista bilo, što kaže, izuzetno važno.
Mislim da je ovo prilika da i stanovništvo, ali manje preduzeća uzmu učešća u zelenoj tranziciji, da smanje svoje troškove i postanu energetski efikasnije. Tako da mislim da je jako važno što će se i dati i dalje mogućnost manjim, da kažem, prozumerima do 150 kW da i dalje koriste ovaj koncept. I verujem da će finansijske institucije, da kažem, prilagođavanjem pratiti i dalje i finansirati kroz zelene linije ove projekte. Ono što je jako važno, ja vjerujem, i što je nešto što možda nas izdvaja, što smo ponudili privredi, to je tehnička pomoć u okviru određenih linija, jer da bi elektrana bila optimalno isplativa ili je isplativa u periodu 6 do 7 godina, sve zavisi na kraju krajeva kako se kreće cena opreme u datom momentu, kada radite investiciju, mislim da je bilo važno pravilno dimenzionisanje elektrane. I mi smo tu sa svojim konsultantima pružili tehničku pomoć u analizi dovoljnog ili potrebnog kapaciteta da ne biste bili u situaciji da ne trošite proizvedenu električnu energiju. I mislim da je to bio ključ. I ja mislim da je to jeste i odgovornost, da kada banka pravi proizvod, da zaista posluje odgovorno, da se ne vodi plasiranjem određenog kredita, nego zaista plasiranjem optimalnog kredita koji će zaista zadovoljiti potrebe na najoptimalniji način klijenta. Da. Spomenuli smo prozumere sada i jedna od posebnih podtema jeste upravo stanovništvo, odnosno u tom broju koje smo naveli za broj prozumere u Srbiji ima čak i stambenih zajednica, to je veoma zanimljivo i tu temu ćemo posebno obraditi u okviru ovog podcasta vrlo uskoro. Ono što me interesuje isto kako finansijski sektor vidi stambene zajednice, ajde da kažemo prevashodno, koje su tu prilike za banke, da li banke mogu da učestvuju više i u toj podršci da se stanovništvo, kako si rekla, učestvuje u delu rešenja, odnosno tranzicije ka čistim izvorima energije. Pa da, malo jeste razočaravajuće, mislim da je oko 3 stambene zajednice registrovano. Sada samo toliko, da. Da, registrovano kao prozumer. I ja mislim da taj podatak zaista govori o tome da zapravo prozumeri jesu možda oni usamljeni, da kažem, entuzijasti kada govorimo o stambenim zajednicama i da vrlo verovatno tu mora da se pojavi neko ko je zaista vladao materijom i ima dovoljno volje i energije da gura do kraja s jedne strane investiciju, s druge strane dogovor unutar kuće, što bi se reklo. U tom smislu mislim da bi se nešto, da kažem, ovakvo probilo ili dobilo veći zamah, mislim da je institucionalna podrška izuzetno važna. Mislim da su tu možda i ključne nevladine organizacije i međunarodne finansijske institucije koje će pomoći da se osmisli adekvatan proizvod ili način i vid finansiranja. Mislim da je prošlog meseca objavljena vest da kreće inicijativa za povećanje energetske efikasnosti oko 500 stambenih zgrada u 15 gradova sa izuzetno značajnim sredstvima, da kažem i donacijama, i mislim da to verovatno jeste pravi put. Jeste, to smo baš u prethodnoj epizodi obradili detaljno. Mislim da je to pravi put, da kažem, nije da sam pesimista, mislim da su stambene zajednice veoma važne. Ja sam lično imala iskustvo pre nekih možda 20 godina, kada sam ja bila pionira unutar svoje zgrade i znam kako je to izgledalo kad smo uvodili toplotnu energiju. Koncept je ukratko, da kažem, podrazumevao učešće javnih toplana, fakturisanje dela investicije koje su preuzeli građani kroz Infostan. To se pokazalo kao odličan oblik, da kažem i vrlo siguran oblik otplate investicije, ali mislim da je tu jako bilo važno i odabrati short listu kompanija koje će raditi investiciju i koje će biti u tom smislu garant da ono što se uradi je kvalitetno, i to je bilo možda pre nekih 20 godina. Mi smo tada praktično sa potrošnje električne energije za grejanje prešli na sistem centralnog grejanja. Znači, eto, takva neka inicijativa je postojala i u prošlosti, ali
ali jako je važno, znači da to ne budu pojedinačne inicijative koje će se dešavati ad hoc, nego da zaista postoji jedna strategija, znači kojom će se kontinuirano osvešćivati i građani i s druge strane im pružati pomoć, jer ja mislim da i neka istraživanja pokazuju da je većina građana neinformisana o mogućnostima koje daje energetska efikasnost. Postoje banke koje daju mogućnost građanima da implementiraju jednu ili više efikasnih energetskih rješenja i da deo investicije faktički bude, ajde kažem, otplaćen kroz grant, što ja mislim, nakon implementacije sasvim cijele investicije, mislim da je to odlično za građanstvo i da se u suštini jako puno boduju ukoliko se odlučite da implementirate solarne panele uz toplotne pumpe, znači prema nekim iskustvima razumem da su uštede u potrošnji električne energije oko 70%. Mislim da je jasno da postoji izuzetno veliki incentiv za građanstvo, ali mislim da je nekad i dostupnost informacija možda problem i mislim da treba da se nađu kanali kako da se više, kako da se poboljša mogućnost informisanja građana o ovome. Mnogo je posla pred nama, mnoge kompanije i banke su postavili sebi ciljeve za klimatsku neutralnost, što znači potpunu dekarbonizaciju do 2050. godine, na primjer. Taj cilj na prvi pogled izgleda daleko, ali ne i toliko. Pa me interesuje kako ti vidiš budućnost podrške zelenoj tranziciji, odnosno energetskoj tranziciji iz ugla finansijskog sektora. Kakav je outlook, perspektiva tog sektora sa aspekta finansiranja zelene tranzicije? Pa ja mislim da je izuzetno pozitivan. Ja mislim da kažem, gledajući iz današnjeg ugla, mislim, banke zaista imamo dovoljno banaka, dovoljno kvalitetnih banaka. Ja bih rekla da imamo i stabilan bankarski sektor i ambiciozan bankarski sektor kada govorimo o mogućnosti i željama za finansiranje projekata u oblasti zelene energije. Znači, mislim da je jako važno da privreda ima konkretne zahteve i konkretne želje prema bankama. Ono što je na bankama praktično da razumeju potrebu i da u okviru svojih timova te potrebe analiziraju. Projektnim finansiranjem bave se projektni timovi, korporativnim finansiranjem, bave se, sigurno sve banke, ali i finansiranjem stanovništva. I verujem da je visoko na agendi svih banaka i menadžmenta banaka mogućnost i podrška finansiranju zelene tranzicije. Ono što si malo prije pomenuo, mislim, mi očekujemo da će i regulator doći sa određenim smernicama. Pretpostavljam da će ova inicijativa biti podržena i institucionalno i od strane udruženja banaka i od Narodne banke i da ćemo uskoro imati i određene vrste merenja. Ja verujem da sve banke, imajući u vidu sopstvene strategije, teže i nastoje da obezbede rastuće učešće zelenog portfelja, koje, ajde, s aspekta taksonomije možemo da arbitriramo šta jeste, a šta nije zeleno, ali kada govorimo zaista o podršci energetski efikasnim rešenjima ili investiranjem u projektu u oblasti zelene energije, znači sasvim sam sigurna da banke imaju određene targete, znači kojima teže svake godine i znači kroz svoje i budžete i kroz svoje strategije. Mislim da je tu važna i podrška međunarodnih finansijskih institucija. Nemaju, da kažem, sve banke isti nivo izvora, da kažem, i tu je verovatno važno da postoji mogućnost i da se oslone na dugoročne izvore, pogotovo kada govorimo o projektnom finansiranju, koje vrlo često i neretko, da kažem, zahteva periode finansiranja na period od 10 pa nekad i 15 godina ako govorimo o podršci projektima koji su stvarali pravo na tržišnu premiju. Takođe, ako govorimo o energetski efikasnim rešenjima, ono što je moje neko iskustvo, da kažem, bitno je da imate dostupne grantove, ne toliko za velika preduzeća, ali za možda negde srednja i manja preduzeća. Mislim da je to uvek korisno
i tehnička pomoć, mislim u okviru tih linija, kako za edukaciju kolega, znači zaposlenih u bankama, a tako isto i za, s druge strane, neku vrstu tehničke podrške, nekad je to pitanje koja oprema adekvatna za finansiranje, nekad je to, da kažem, ono što smo malo pregovorili, optimizacija same investicije i tehničko praćenje implementacije projekta, od koje, moram da kažem, imaju koristi ne samo banka, nego kraju krajeva i klijenti. Pored novca, definitivno će nam u budućnosti trebati puno mladog naraštaja koji će biti vešt da sa svojim znanjima i novim iskustvima doprinese takođe energetskoj tranziciji. S tim u vezi spominjali smo na početku, pa da sa tim i završimo, deo si mentorske mreže Vice Srbija, tako. To je mentorska mreža koja pomaže mladim ženama u ranoj fazi karijere. Ti si mentor, pa ako možeš da preneseš svoje iskustvo mentorstva i neku poruku mladima koji žele da bude deo rešenja. Naravno, pa da, jeste, istekla sam, to jeste zaista jedna lepa inicijativa. Meni je s jedne strane ne samo da mi je odgovornost, nego mi je zaista bila na neki način i želja da se iskusim i kao mentor. Imala sam prilike da budem polaznik jednog mentorskog programa u okviru svog MBA programa i zaista videla koja je to korist i koje su mogućnosti. Inicijativa je fantastična i ono što je još lepše, što je podržana od strane, da kažem, većine žena u odboru Vice-a. I ja mislim da je to ne samo prilika za polaznice, prilika i za nas. Mislim da će to biti jedan period uzajamnog učenja. Program traje 6 meseci i imali smo pre 1 nedelju dana prvi sastanak. Sastanak se sastojao iz jednog perioda edukacije i smernica koje smo kao mentorke dobile, a potom smo imali priliku da upoznamo polaznice i neki naš zajednički zaključak je bio kada se završio taj sastanak, da zaista možda naša, da kažem, budućnost ne mora da brine. Entuzijazam zaista koji su pokazale polaznice je bio po meni inspirativan i ja ću se jako dobro pripremiti za neke moje buduće sastanke i za saradnju sa mentorkom, a mislim da je ono, da kažem, što je za sve nas važno, to je neka vrsta saradnje, razmene znanja i ja to vidim zaista i kao mogućnost da ja učim i da se razvijam, znači ne samo kroz to mentorsko iskustvo, nego i razmenu nekakvih informacija, očekivanja, šta je to čemu teže mlađe generacije. U tom smislu zaista pozdravljam inicijativu i verujem da se tako osjećaju, da kažem, i sve moje koleginice, bar me tako atmosfera na tom sastanku pokazala. Draga Svetlana, hvala ti puno na odvojenom vremenu, bilo je veliko zadovoljstvo pričati sa tobom. Ovo je bilo sve za danas. Nastavite da pratite podcast Razgovori o energetskoj tranziciji. Vidimo se uskoro.